Gospodine Jovanoviću, evo prilike da čujemo i vas kao koordinatora na projektu koji se realizuje u našem gradu. Kako se odvija, kakva je satnica, koliko dečaka, mališana, devojčica dolazi ovdje? Evo ovako, mi imamo dve grupe mališana, to je prvi i drugi razred, treći i četvrti, kod Ive Paunović, i još jedna ista takva grupa, prvi i drugi razred, treći i četvrti, kod Pecija. Iva radi ponedeljak i četvrtak, a Peci radi utorak i petak. Termin je od 18 do 20 časova. Evo, vidi se na snimku, verovatno iza mene, da je odziv veoma dobar, da ima dobar broj dece, da koleginica radi svoj posao izvanredno. Međutim, ja bih se osvrnuo malo i apelovao na roditelje dece koje dolaze ovde i oni roditelji čija deca ne dolaze, da se malo više angažuju oko svoje dece, da odvoje jedan sat u toku, odnosno dva sata u toku nedelje, ponedeljak, četvrtak, kad njihovo dete treba da učestvuje u jednoj ovakvoj aktivnosti, da ga dovedu na ovakvu aktivnost, pogotovo ova deca prvi i drugi razred, jer velika je stvar da svaki roditelj želi svom detetu ono najbolje, ali eto sad imam obavezu, ne znam, treba da idem kod kuma, pa onda sutra, ajde, mrzi me, ne, roditelj je taj koji je, treba da se malo više angažuje i zainteresuje da bi njegovo dete sutra pre svega postalo čovek, dobar čovek, a onda će od njega biti i dobar lekar i dobar vodoinstalater i dobar na svakom polju ono što ga zanima. Da li ste zadovoljni uslovima rada ovde u školi? Zadovoljan sam uslovima, uslovi su izvanredni, sala je renovirana, opštinska uprava, samouprava je uložila sredstva u rekonstrukciju ove sale, obezbedili smo termini, ja mislim, na najboljem mjestu gde to može da se radi sa tom decom. Jedino malo je problem oko čuvanja rekvizita, tu nam se kontejner u kome smo rekvizite stavili, a rekviziti su veoma skupi, stalno ga neko pomera, otvara, gleda šta ima unutra, i da ne kažem, već neke stvari nam nedostaju da može to u školi koja je zaključena, ima svoje čuvare, da tako kažem, da neke stvari ne stanu. Ja to ne mogu da shvatim i borit ćemo se da se to ne dogodi. Neke stvari nam fale. Inače, sa direktorom ove škole je saradnja izvanredna, bolja ne može da bude. Iz bezbednosnih razloga smo neke stvari pomerili iz ove sale da ne bi došlo do povrede i ove dece i učenika koji u toku dana imaju nastavu fizičkog vaspitanja ovde, ali u celini sam zadovoljan.